kad ja pobedim, a to će da bude na Kukuljevdan, što bi rekli moji Pomoravci, gde god se nađemo, tražimo pravdu za Đilosovu ženu i Đilosovog tasta. Koliko su oni afera izmislili, čak da kokoško umesto jaja nose drogu, pa ne znam, na ovoj lokaciji ovo, pa Franš kupio Vučićev brat, pa ovaj hotel, pa ona zgrada, znate, to slušaju građani Srbije. Jedna od žena ima uverenje da je luda. Luda žena. Razumete? Ja ne želim na taj način da se rugam bolesnim ljudima. Ali ona ima pristup kada su u pitanju mediji i daje lažne informacije i te lažne informacije, a i to ću da dokažem na tužilaštvu da je luda. Znači, oni su beskućnici. Ne možete vi sa parama da odete na trafiku i da kupite porodicu. I da kupite neku knjigu koja će da vam ublaži tu samoću i da kažete, evo, ja imam mnogo para i ja ću da živim sam i da radim šta god želim. Znači, nisam dovršio. Pa znaju moji Jagodinci šta se radi u Jagodini. Ali evo jedan primer sa činjenicom da 96 godine on je bio vođa studentskih demonstracija. I gde su ti tadašnji studenti, današnji roditelji, deke, baki i tako dalje, gde je Dragan Đilas? On ne sme da se pojavi nigde sam, ni u jednom gradu. Ajde neka ode na more, u Grčku, gde idem ja u gradove, gde ide običan narod, kad šetam ulicom, jedu giros, oni jedem ja sa njima, gde pričam, on bez 5-6 momaka obezbeđenju ne sme se pojaviti. Dragan Đilas je rekao u onom intervjuu da mu ljudi prilaze na ulici, da mu tako pružaju podršku. Kažu, bravo majstore, porodični čoveku, bravo lažove prevarantu. Juče, u nedelju, gledam na jednoj televiziji njihovoj, gde je neki glumac, ćelav ćelavi od mene, govori, zamislite, kaže, pa mu izašle žile na vratu ljudi. Hoćete se uvrediti, ako kažem, ili to može? Pa će lavi od mene. Može to. Pazite, mene to ne vređe, nemam kompleks mog vizilnog izgleda. Kaže, su to 250 narodnih predstavnika. Pa jesu, gospodine glumac. Jesu, izašli su na izbore njihove partije, njihovi predsednici, dobili neko poverenje. Pa šta vi hoćete, krvoproliće na ulici, da se tučete s policijom i tako da uđete u parlament? Pa čovek lupi i ne trepnu. Šta se u terminu Eurovizije dešavalo u Beogradu? Zvezda je slavila titulu, navijači su lomili sve pred sobom u beton hali. Policija nije sprečila, nego naknadno hapsila. Privedeno je 112 punoletnih i 17 maloletnih. Očevici svedoče, ali neće pred kamere, da su gosti bežali u lokale pred najezdom mase, da su potom ostali zaključani do dolaska policije i davanja izjava. Srča sa izloga, najmanja je šteta jučerašnjeg incidenta. Poruka je poslata svima i kome je trebalo i građanima. Da li su huligani slali poruku Belivuku, Aci Bosancu i Nebojši Stefanoviću, jedno je pitanje. Da li su u toj poruci preterali sasvim drugo, a treće, to da li su građani ponovo shvatili da ima ko je iznad zakona, bez obzira što Vulin tvrdi da nema. Nije on bio tada, pa više nije. Nije bio pre toga, nego je bio i tada i danas. U tome je težina. I danas čovek je ponosan kada ode iz Srbije bilo gde, da više vizualno Srbija ne liči na sebe. Kako je bilo kad nam dođu stranci sa Beogradskog aerodroma, ulaze u Beograd? Desno kartonske kutije, čerge, levo, ne znam, propali krovovi, kući i tako dalje. Kako to danas izgleda? Kako to, šta, Đilas to čuvao za sebe da rasproda posle i da uzme da stavi par u džep? Srbija nikada neće da odustane od dijaloga, ali dijalog ne na štetu Srbije, kao što radio Vuk Jeremić, samo da bi imao popularnost u Generalnoj skupštini Ujedinjenih nacija, kako on, eto, pravedan, u korist štete svog naroda, i tražili su mišljenje Međunarodnog suda u Hagu, sećate se, i to mišljenje je betoniralo Srbiju za sva vremena po tom pitanju. Pazite, da je spavao u skupim hotelima. Pazite, ja nikada nisam spavao u skupim hotelima, jer samo prenosim i kad su radni sastanci. Šta će ti, čoveče, 350 kvadrata soba? Ej,
350 kvadrata hotel da platiš, pa to 15.000 evra dnevno. Pa to plaćaju građani Srbije. Građani Srbije plaćaju. A da ne govorim sada koliko je ova država uštedila para. Sve te automobile koje je kupovao Đilas i ta klika Vuk Jeremić, gde su svaki državni sekretar ima automobil, pomoćnik državnog sekretara automobil. Ne znam, 700 i nešto automobila prodato tih luksuznih koji... Gde ćeš ti svakog dana da ideš automobilom, čoveče? Ti kao neki državni sekretar ili ne znam šta. I da ne pričam šta je sve bio luksuz u to vreme, danas se mnogo štedi u Srbiji. Pazite, 330 evra bila prosečna plata. Sada je 550, skoro 600 evra. 555, da. Pazite, pa to je ogromna razlika. Možda to kad kaže 300, 500, ej ljudi, pa to je 50, odnosno 100% više. 100% više. A da kurs evra miruje, da je Đilas i ovaj što spavao u 350 kvadrata u hotelu u stanu, pa dve sobarice, što ti rade dve sobarice, čoveče? Dve sobarice. Pa ne možeš da siđeš dole na breakfast na doručak. Pa ne možeš da siđeš dole na breakfast na doručak. Nego ti oni donesu, pa ti vratiš, a sve to košta. Razumete? Jer ti ono breakfast, jazz moment, da vidim šta si mi doneo. Jer ti ono breakfast, jazz moment, da vidim šta si mi doneo. Razumeš, jaj ova Marinikina, ego ili je, kako se beše kaže na engleskom, ego ili je, kako se beše kaže na engleskom, što nose drogu ova Marinikina jaja. Razumeš, neću ta Marinikina, hoću Đilasova. Razumeš, neću ta Marinikina, hoću Đilasova. I tako dalje. Znači, oni će da pobede na petom zasedanju jajca. Gde beše bilo ono drugo zasedanje? U Avnoju. Drugo zasedanje... U Jajcu. E, to sam bilo da čujem. Da. U Jajcu. Pa to može da... Pa pazite, pa nije Srbija luda, bre, ljudi. Pa nije Srbija luda. Srbi ne trebaju, bre, ljudi koji su na neki način vuci samotnjaci u kući. Pa ja, ljudi, ja kad mi mlađa snaja sa decom i sin odu u svoju tazbinu, ovi stari u svoju, supruga ode kod njeni, ja sam, šta ću da radim sam kući? Pa ne mogu 10 minuta sam da sedim kući. Kako ću da radiš? Brojiš pare? Po celu noć brojiš. Kakav Đani, Đani ima jednu mašinu, mora da ima 10 mašina. Razumete? Brojiš pare, šta radiš? Šta mašine za brojiš? Pa kako živiš brojiš sam? Pa kako će potrošiš te pare? Pa šta će ti pare kad nemaš porodicu, bre? Osnovni stub i smisla života. Gde ćeš da potrošiš? Moja partija se zove Jedinstvena Srbija. To znači Vojvodina i Kosovo u sastavu Srbije. Nikad neću glasati za to. Nikad neću glasati za to. Ako ti se zove partija Sloboda i Pravda, pa čekaj, kako nepravda nad tvojom ženom i tastom? Gde su institucije da rade? Vreme nam je proletalo. Samo kratko bih volao da prokomentarišete i ovo što je ministar unutrašnjih poslova Aleksandar Vulin izjavio posle nasilja u Beton hali, da više ne sme ovako nešto da se ponovi, da će svako odgovarati za svoje postupke, da bude dodatno angažovanje policije. Slušaj, inspirator ili podstrekač svih nasilja u Srbiji je Dragan Đilas. Slušaj, inspirator ili podstrekač svih nasilja u Srbiji je Dragan Đilas. Povod za proslavu, peta titula Crvene zvezde u domaćem fudbalskom prvenstvu. Nedugo zatim, pevala se drugačija pesma. Tuča u obližnjoj beton hali u kojoj su nastradali i posetioci restorana i objekti. Mnogi tvrde osveta ekipi Partizanovih navijača koje obezbeđujete klubom. Ne isključuju ni mogućnost da je reč o novim posledicama sukoba između Aleksandra Vučića i Nebojše Stefanovića i pokazivanju moći. Jedno je sigurno, proslovom su navijači Zvezde pokazali da su iznad zakona i preporuka koje važe za sve ostale građane. Od ulaska u televiziju niko nije odgovarao za to. Ja to Vučiću zameram. Nikad neću Vučiću ti oprostim što nisi pohapsio te ludake, kriminalce koji su ušli u državnu instituciju. A sve te institucije nekada su oni držali, mi nismo imali... Ni oglas nije mogao da prođe da se prodaje traktor, a kamoli nešto drugo. Znači, nasilje i zbog svega onoga što je loše u Srbiji su krivi Đilas i Vuk Jeremić, onaj koji je živeo i radio malo duže u Americi, i oni ne znaju kako razmišljaju građani Srbije.
Ja pre 5-6 godina sretnem Đilasa u Beču, u ulici Ketrenstrase, pridveče na temperaturi od 32 stepena. Sa kapom, jaknom, podignutom kragnom, evo ja pričam, neka me demantuje. Ja kažem Žiki, mom portparoli, poslaniku i Goranu, načelniku Bomsku, ono bre Đilas. Kaže, što se bre sakrio ovako? Nije, to je moda u Beču, nisi dobro. Ja znam Beč kao Jagodinu i Beograd. Ja znam Beč kao Jagodinu i Beograd. Pazite, znači još tada se on nešto krije. Od koga se kriješ? Ja volim i Mercedes i ne znam i BMW, ali se ne odričem od nečega što je srpska tradicija. Porodica, deca, to su svetinja. To su svetinja. Možete vi da se razvedete i da uđete u drugi brak, ali gde su vam deca, gde ti je ta druga žena, gde ti je ta treća, gde tebi Marinika, suprug, gde su ti deca, ne znam da li ima deca. Sami žive, sami žive. Pa šta pričaš čoveče kad odeš u kuću, ja sam navikao da pričam sa familijom od rata. Svako ima pravo na svoje izbore. Pa ali nema pravo da laže narod. Ne može da se kandiduje jer nema osjećaj porodice. Ne zna šta znači. Jedno dete dobilo koronu, druga četvoro dece tu. Znate što vam kažem? Nema taj osjećaj. Nema pravo, nema osjećaj. Ko nije sa porodicom, da li je prva, druga, treća, nebitno, i deca, taj nema osjećaj porodični. Taj ne zna da razume druge porodične ljude. Moja kuma je prošla, pa je videla tamo jednu drugaricu, pa njen brat od tetke i rođenog strica čuo od Dragiše Simeunca i ne znam koga i tako dalje. Ovo je istinita priča sa Marini kada da izjavu, izađe ispred zgrade tužilaštva i onako, jao, hvala, tuži, veoma korektni su bili, rekli su da ćemo da ovaj slučaj prebacimo u Beograd. U specijalni sud. U sud za organizovani kriminal. Kako te, bre, nije sramota? Tužilaštvo izda saopštenje da ništa... Tužilaštvo izda saopštenje da uopšte nije bilo reči o tome, da postupak nije pokrenut. Kaže, plaše se sedam svedoka. Oni su, znači, sedam porodica. Pa gde to ima da se plaši otac, deda, brat za ćerku, za unuku? Pa ja bi tog otišao i ubio bi ga ako bi bio siguran ono što oni meni spočitavaju, ljudi. Za mene sud ne treba. Za mene sud ne treba. Pa čekajte, imamo mi zakon u ovoj državi. Predsjedniče Vučiću, ili imamo mi zakon jer može da se laže, a ti, Vučiću, predsjedniče, ako ne želiš da tužiš, imaju takve zasluge da svi oni koji su lagali, a lagali 99,9%, ne želiš da tužiš, šta će Evropa da kaže opozicija nema demokratiju? Ali zarad javnosti da građani znaju da su to profiteri, sileđije, lopovi i ludaci. I zašto otišle sve partije iz opozicije od njega? Pa on je nametnut, uvijek volio da se nametne, da on dominira demonstraciju moći preko te pare koje ima, da sileđijski se ponaša, da lupa rukom. Pa on je nametnut, uvijek volio da se nametne, da on dominira demonstraciju moći preko te pare koje ima, da sileđijski se ponaša, da lupa rukom u sto i tako dalje. Znači, sve su slagali što su pričali o meni. Na toj televiziji njihovoj, jedan gospodin koji je glumac, ne znam ni kako se zove, ovakve žile mu na vratu bile koliko se dere. 250 prvaka narodnih poslanika, oni predstavljaju Srbiju. Pa oni predstavljaju Srbiju. Zamislite Đilas, koliko ga ubile par u glavu, kaže... Vučić, bolestan čovjek i lud, šta bih rekao, što je otišao... Mentalno boleo. Mentalno boleo, što je otišao u 23 časa uveče da obiđe izgradnju kliničkog centra. Ej, ljudi, pa nije on ti, Đilas se da radi online i na svaki sat vremena da stižu po nekoliko miliona evra. Glup je Vučić za to. Glup je Vučić za to. A stvarno, predsjedniče, ti si glup za to što... je pametan ovaj inženjer gde kad imate cifru od 100, pa minus 20% za njega je 80. Matematičar. Kad imate cifru od 100, pa minus 20% za njega je 80. Matematičar. Pa pazite, ova tuča koja se desila kada je Zvezda slavila na Ušću,
To su, pazite, 17 dečaka. Maloletnika. Maloletnika. On je video Đilasa, kako on ulazi u televiziju, tuče, vidi da se tuče s policijom, ništa nije uhapšen, i onda oni, ta deca koja... Dobro, neko i podmeće maloletnike da ne mogu da... Sigurno, sigurno. Evo, mene su za vikend zaustavili na Podgoričkom aerodromu. 15 minuta su me držali u nekoj kancelariji za kriminalce. Pošao sam na sahranu tašti. Ja kažem, ide na sahranu. Oni kažu, u sistemu si kao zabranjeno lice. I onda, tek posle 15 minuta su dolazili, ulazili, izlazili i onda su kaže, izvinite, to je stari sistem. Ja kažem, vi niste obavešteni o rezultatima izbora od prošle godine, ništa. Kaže, kod nas se ništa nije promenio. Bio sam ovaj vikend u Podgorici. Sedeo sam ispred hotela Hilton. Prilazili su mu razni ljudi, od bivših šefova državne bezbednosti, ljudi koji su stvorili Arkana, najveće kriminalce u regionu. I oni su besni, svi kidisali za moj sto. Kaže, šta vi radite, Srbi? Vi nas vređate. Ja kažem, šta smo uradili? Kaže, vi ste objavili da smo mi Crnogorci ljudožderi, da jedemo ljudsko meso, da jedemo ćevape od naših neprijatelja. Pa kaže, objavljeno je to za Zvicer. Oni kažu, svi smo mi Zvicer. Kaže, to je napad na Crnu Goru. Zvicer je svjetski kriminalac, on je simbol Crne Gore i vi njega vređate. Da, šta je to u ljudskim glavama? Prvo, niko nije rekao da je Zvicer jeo te ćevape, već da je pravio od svojih, od svojih protivnika ćevape, a ne da ih je on jeo. Dakle, to niko nije rekao. To su Vučić izistili... je rekao da to i nije metafora. E da, ovo je ta mašina za mlevenje mesa koja je pronađena u... Da, odatle su u ovom velikanu, ovom geniju Zvicaru koji misli da se ceo svet plaši i koji ubija koga hoće, odatle su njemu slali ćevape. Pošto se on iznervira, onda kaže hoće da vidi ćevape nečije, od nekoga napravljene i onda mu šalju ćevape. Prvo, niko nije rekao da je Zvicer jeo te ćevape, već da je pravio od svojih, od svojih protivnika ćevape, a ne da ih je on jeo. Jedan od koljača, jedan od mesara, jedan od tih koji je slao ćevape Zvicaru i njegovom političkom nalogodavcu, a ćevapi su mleveno meso od ljudi da bi ljudi razumeli u Srbiji o čemu se radi. Dakle, kad bi taj zlikovac tražio ćevape, one bi samlali te ljude, dakle, pošto ih zakolju, prekolju, otkinuli mnoge glave, ruke i sve drugo, onda ih samelju i onda njemu pošalju ćevape. Ali su, posle toga su išli dotle, zato što je čovjek poželao da jede ćevape od ljudskog mesa, tako da su mu onda slali ćevape, više nisu slali ribama. Prvo, niko nije rekao da je Zvicer jeo te ćevape, već da je pravio od svojih, od svojih protivnika ćevape, a ne da ih je on jeo. Dakle... Ne, pa to je normalno. Da. No. Jednostavno, pazite, u redu da se ljudi razvedu, i to je normalno, ali da brineš o porodici, o deci, o toj bivšoj ženi, da imaš... Pazite, koliko je trajao brak sa ovom našom košarkašicom? Ona je mislila sigurno da on čovjek... će nešto da pomogne i tako dalje kada su u pitanju te valute koje on ima. Ona je mislila sigurno da on čovjek će nešto da pomogne i tako dalje kada su u pitanju te valute koje on ima. I da mi čekamo Dragana Đilasa, kickbokseri moji, da čekaju jednu gnjidu čovjeka koji tuko ženu ispred dece i tako dalje, gdje sam živi ovaj zatvor, kao oni u pustinji, samo što oni jedu sa drveta, za vreme sezone, ono što ima, i tako dalje. Pa koja bre opozicija? Pa lovo opozicija. Jer se tako dobiju politički poen. Pa da ja 10 dana, svakog dana se pravdam za nešto što nisam. A kad prolazite ulicom sada, u Jagodinu... Pa ima institucije. Portal... u vlasništvu, da li Đilasa ili njegovog kuma, ali vjerojatno Đilasa i kuma, i kuma i Đilasa, ili Đilasa ili samo kuma, nije važno. Ovdje ga ne reklamira, objavljuje, kaže da je Danilo Vučić planirao da preuzme neku tribinu na stadionu Partizan i da je tu zbog toga, eto, u tom obračunu sa tom grupom Belivuk su stradali ti koji su s njim trebali to da preuzmu. Kakve su to priče? To je... Slušajte, ja Danila Vučića mnogo dobro poznajem.
On je jedan navijač, patriota, srbenda, što bi mi rekli. I šta da se zamera Danilu što navija, što voli sport, što voli fudbal, što sedeo na tribini, a tamo neko sedeo, pa šta on da legitimiše one oko njega i da kaže na blagajni Partizana ili Zvezde da vidim ko je kupio karte blizu mog sedišta. To vređa u breca jedna i meni uopšte nije jasno dokle će mi to da trpimo. Jer u ovoj državi postoje institucije. Institucije neka rade svoj posao. Ovaj kriminalac, Đilasov, zaštićen i sve do koga zaštitio Đilas i Marinika Tepić, on sređuje Beograd, pojavljuje se kako on ovde je beton, postavi cveće, nosi cveće, nosi, pomera znakove, ulazi, upada u RTS. Pa čekajte, predsjedniče, je li ovo pravna država? Je li ovo država prćija Dragana Đilasa, drogiranata, lopova, prevaranata, sileđija i tako dalje? Jer ćemo mi da poštujemo zakon. I zašto ne krene tužilaštvo da radi tamo gde su činjenice? Znate šta su pitali u policiju Jagodini, neformalno moje saradnice? Nemaš nokte. Vidi, niste, nemate napućena usta. Pazite, to kao šta to moja... Znači, to pitanje? Šta je pojenta toga? To je pitanje jedne dame koja ispituje... Jao, kaže, kako ste vi kulturno obučeni. A čekaj, gde ti radiš? Što je to iznenađenje? A ti gledaš Mariniku, pa na osnovu utiska Marinikog govora pravi zaključak. To su udate žene. Razumete? Evo sad to kažem javnoj emisiji. Kaže, nisi našminkana i ne smiješ se šminkaš od palme. Ej, ljudi, znači mi stvarno smo jedna država koja je u tom smislu izluđena, neću reći da je bolesna. I to šta, ne smemo da radimo zbog Evrope? Ali imamo mi naš pravosudni sistem. Jel imamo tužilaštvo? Šta će da mi kaže Evropski parlament? Pa oni govore na osnovu laži opozicije Vuka Jeremića, najvećeg upropasnika u međunarodnim odnosima Srbije. Da, i on tamo poznat i sad oni kao Evropski parlament hoće dijalog za... Dobro, okej, ja sam s njima razgovarao. Lažu. 90% lažu. To sam gledala svi. Da li uopšte, što se međustranačkog dijaloga tiče, da li u ovoj atmosferi sa čitavom ovom pričom moguće da vi budete u tom dijalogu? Ne razumijem. Međustranački dijalog. Da li je moguće u narednom periodu nakon optužbi na vaš račun? Čekaj, vi sad mi kačite etiketu. Ne, ja kažem nakon optužbi na vaš račun. Pa ne razumijem vaše pitanje. Da li je moguće međustranački dijalog? Čekaj, uopšte ne razumijem. Vaše pitanje. Ne znam što ne razumete, šta sam... Pa vi vidite da sve laže. I vi mene pitate da li ja mogu da budem... Ne, jeste vi sami rekli prvog dana... Ma samo mi dozvolite da vam postavim pitanje. Mogu i ja vama. Znate šta ste vi rekli prvog dana kada ste dobili optužbe na vaš račun? Vi ste rekli da neko mora da... Pa nisu to optužbe, to su laži. Vi ste rekli da će neko morati da odgovara. Vi ste sami rekli da će odgovarati neko. Da. A kako je to vez ima sa mojim pojavljivanjem? Pa kažem, da li je moguće razgovarati... Šta da vam kažem ja? Kako me to pitate? Samo vam kažem. Lepo sam vas pitala, ne znam odakle vam... Da li je moguće da ja predstavljam? Pa što nije moguće? Jer ima neki materijalni dokaz protiv mene. U ovoj atmosferi, da li je mogući međustranački dijalog? Loša atmosfera. Šta atmosfera? Ovo znaju svi da je laž. Pazite. Ne može da se svede međustranački dijalog oko izbornih poslova na ovu priču. U međustranačkom dijalogu. Ste vi mene napali tako? Nisam vas napao, izvinite. Da li je ideja bila... Vi pitate da li je moguće da vi, tako ste rekli, vi, pošto mi persirate, niste vi mislili u množini vi, vlast, nego vi, meni, da ja budem... Vi znate da ću sve što ja mislim. Ne ljutim se na vas. Ne, ja sam ljutite, ja sam odlično što sam pitala. Sopcije da su tražili da padne vlada, da padne ovo, da padne ono. U ovoj atmosferi je da li je moguće dijalog nastaviti. Prvo, ja nisam član vlade, da vam kažem. Dobro. Nemamo ni državne sekretare i ne razumem kako ja vezivam sa vladom, osim da podržavam to što radi ova država. U toj atmosferi u kojoj vi kažete da li neko mene će da zove ili da li ja mogu da prisustujem, samo dozvolite. Ne, ne, da li je to bila ideja da se vi na ovaj način osiranite iz tog međustranačkog dijaloga i da se sklonite sa političke scene? Možda je bila ideja... Kad to kaže neko koji je vrstan novinar u Srbiji i zna i jednu i drugu stranu, onda je to pitanje
direktno, indirektno, sa uvredama, da li ste vi stvarno sad sposobni, vidite vi šta se priča o vama. Vi analizirate jednu moju rečenicu na širokom spektru sad nekih... Izvinjavam se ako sam pogrešio. Je atmosfera dobra? Ali ovdje ćemo... Ako sam pogrešio, izvinjavam se. Idemo kratko seče i da ste njima razmišljati. Izvinjavam se, nemoj da mi zamerite. Kratka seče. Pašte svakog dana da mi to... Zamislite ovaj ishod, evo, ima tu i novca, ali tako, tu i kampanjama o svemu i neko plati 7-8 svedoka, pa i lažnih, i oni iznesu tamo neke tvrdnje. Znam, treba da se dokaže. Ne možemo menjati identitete, to je psihijatrija. Psihijatrija je opasna stvar. Jedan Vučić hoće da bude Đinđić. Jedan Tomislav Nikolić želi da bude Tito. Nekakav Nebojša Stefanović želi da bude doktor nauka. Hoću da vam kažem jednu stvar. Ja sam išao u škole kada se nisu kupovale diplome. Da. Teško bih mogao biti tako metiljav. Da. Pazi, hoću da kažem nikakav, ovo. I tako nikakav. Ja ne znam šta ćemo da radimo sa tim ludacima. Da. Vaspitanje, obrazovanje, da nešto uzmu da čitaju, a ne floskule, ne gluposti, ne bljuvotine, nego ozbiljno nešto da nauče, pa da se ponašaju pristojno. Mislim da sam posljednja budala na ovom svijetu kada tako pričam. Neću nikome da naudim, pa monstrumima kao što su oni. Čak ni majmunima, idiotima kao što jesu. Dobro, najjači čovjek u državi koji kontroliš... Degenericima i primitivcima. I budalama. Ne želim da im naudim. Oni su zreli za hospitalizaciju i za vaspitanje. Oni nisu prošli vaspitni sistem. Odgojni sistem. Ajde kažem ovako, moraju da prođu kroz to. Pa ćemo onda da pričamo. Ogadili su mi jedan moj deo priče, jedan deo mog života. Kažu mi neki moji dragi prijatelji, neki moje drage prijateljice, ti si ludak, ti si budala, što ne odeš da se dogovoriš? Zašto se ne dogovoriš? A oko čega da se dogovorim? Da. Ne znam kako da se dogovorim. I šta znači taj dogovor? Da budem krpa i ne znam šta. I šta sutra, kako sebe da pogledam u oči, kako da se probudim ujutro? Hoću da vam kažem nešto drugo, ne želim uopšte da se stidim sebe. Ja mislim da Srbija nema više medije, ne postoje mediji i ne postoji novinarstvo. Koliko ja znam, a znam sve, dešava se nešto katastrofalno. Neki ljudi tamo naručuju pitanja, onda tamo neki novinar iz neke redakcije dobije od nekog urednika pitanja, onda oni idu na konferenciju u vladu gdje moraju da postave neka pitanja za koje im je rečeno da moraju da postave. Onda tamo oni odgovaraju na pitanja za koja znaju da će im biti postavljena. Pa to nešto ne postoji nigde na svijetu. To nema ni u Biafri. To nema nigde. Kako doneti onda? To je anticivilizacija. Mislim, to je dno dna. Vidi se očigledno da vas cijela ova priča zabolela, jer kažete da je neistinite, nema jedan detalj koji je istinit u svemu tome. Kako se vi nosite sa celom ovom situacijom? Je li vam malo kraći fetilj ponekad? Ko malo pre? Ne, kaže se nosite, kaže nosimo se. Pa kako se nosite? Pa nekad u PM treba neko da se nosi. Razumete, jer ovo nije tema, ne znam, neko ukrao traktor ili ste preorali brazdu nekom domaćinu. Ova tema je mnogo škakljiva i bolna. U ovoj državi mora institucije da krenu da rade. Dela ne reči, ali ove reči moraju da imaju svoj epilog. Mora da se epilog dovede do kraja, tražim od nadležnih organa da ubrza proces. Izvinjavam se gledocima, mnogo vam se izvinjavam što koristim ovakve termine. Ja sebe ne mogu da prepoznam sa terminima, ali pokušavam biranim rečima da vam se obratim, da ne da demantujem ove laži ne postoje. Odnosno, ne postoje dela za ono što oni govore. Tražim da pratite i dalje i da vidite epilog svega, da neko mora da ide u zatvor. Đilasovi kriminalci, ludaci, lopovi, a kad se ovo završi, onda ću ja da tražim da Srbija se ne bavi više temom Đilas odakle ti pare, nego da se bavi institucijom. Ne smemo više da dozvolimo da se preti jednom običnom čovjeku u Srbiji, a ne sinu predsjednika države, bratu predsjednika države, ministrima, da se izmišlja za ministre kako njihova braća, sestre, privilegovani rade. Nemojte opet da se naljutite na mene, moram da vas prekinem, sve termine smo probili, moramo da idemo do mladenom. Hvala. I sve su slagali, i to su slagali, i sada su našli nešto gdje mi se dobije političke pojene. Izvinjam se vama,
za reakciju vašu. Nisam vas dovoljno razumeo. Objasnili ste mi kasnije. Izvinite. Sve u redu. Sve u redu.